samo pa sad ovdje su stepenice, tako. Pozdrav ljudi, evo nas, Smile and Wave, da. Ja sam Mike, ovo je Nina. Inače, ovo je početak našeg vloga, to jest našeg vlogovanja. To jest, mi ćemo valjda odvojeno da vlogujemo, ali pošto smo mi drugari, mi ćemo se često kao posjećivati i mahati vam svima. Mi se trenutno nalazimo u Novom Sadu. Nina će vam mahom vlogovati iz Novog Sada, ja ću mahom iz Zrenjanina, zato što sam ja Zrenjaninac. Da, smo ovo nije imali nikakve veze, ali nema veze. Onda čisto da napomenem da sam iz Zaječara, pozdrav sa Zaječara. Da, iz Zaječara, znači to je ono pivo i gitarijada. Gitarijada wanna be Eurovision, ali ono... Da, šta smo htjeli da kažemo, da. Mi smo se sasvim slučajno sada sreli, je zeleno ajde. Mi smo se sasvim slučajno sreli i idemo do banke, ali inače smo htjeli ovo večeras da krenemo, ovo da radimo, a neće raditi, mi smo sad YouTube zvezde. Mi smo večeras htjeli da krenemo da radimo, zato što, mi proslavljamo, nije to pobjeda, nego proslavljamo to što sam ja položio konstrukcije, da mi je neko rekao da ću tako lako da položim konstrukcije. Pod lako misli, ja sam došla s Manom. Da, i ona je nešto, 1/4 EI podeljeno sa 0,75 EI. Ona je došla i nešto pokratila EI i meni je sve onda bilo jasno. Da. Ne, htio sam da kažem da ćemo mi večeras da pravimo pice i to ćemo proslaviti tako. Htjeli smo da krenemo od večeras da YouTube-ujemo, ali evo sad ja sam bio na kafi i skočio iz kafićina, leteo na nju i ona rekao kao ovo je savršeno i ovo je znak da mi trebamo da krenemo, da. Okej, mi sada prekidamo, idemo... Večeras se vidimo, lepo se obucite. I najbolji recept za picu stiže od nas dvoje. Naravno.